Danas je u prostorijama Udruženja penzionera u Raški održan besplatan pregled uha, grla i nosa za članove ove organizacije. Obavljeno je testiranje sluha kao i konsultacije sa predstavnicima. Preglede su obavljali dr. Miroljub Trifunović, specijalista otorinolaringologije i tehničar Zoran Radojković iz firme Siemens Audiološki aparati. O značaju ovih pregleda za najstariju populaciju detaljnije nam je govorio dr. Trifunović. Ovi pregledi prvo organizuje naš penzionerski savez ovde u Raškoj. Mi se viđemo na 2-3 meseca prilike. Broj koji dođe negde oko 60 pacijenata. Uglavnom su to je stara populacija, znači 60 godina. Broj, najčešće bolesti, to najčešći problemi koje se javaju, to su problemi sa sluhom, pošto je to stara populacija, obično su to cerumeni gde očistimo uvo, negde imamo ta oštećenja sluha staračka, tu su i iz kuće Siemens koji mere sluh, pa ako ima uslova ili gde ima uslova da se prepiše neki aparat ili da se kupi, zavisno od toga da li imaju uslov preko fonda ili ne. Onda druga vrsta oboljenja koje se javaju, to su sad u ovom periodu alergije. Znači tu jedno 30-40% pacijenata dolazi zbog tih alergija, kijavica, onda raznih faringita i drugo. Po ostalo, znači neke akutne infekcije ili neke hronične upale uva, to je nešto što se srećemo, nije mnogo često, ali ih ima i oni ovde dolaze obično na redovne kontrole gde mi očistimo to uvo, sredimo i eventualno prepišemo neku terapiju ako treba. O samim slušnim aparatima i načinu na koji penzioneri mogu doći do njih, ukoliko je to potrebno, po preporuci lekara specijaliste, nešto više nam je rekao Zoran Radojković. Naša glavna ideja u ovom poslu jeste da izađemo u susret ljudima, znači, jer problem koji sa sluhom koji postoji u prilike 10-15% populacije u našoj zemlji i u regionu je tretiran veoma loše, znači, iz više razloga. Pre svega za ovu oblast ne postoji ni školovan kadar, ne postoji školovanje kod nas, zatim ne postoje ni neki bolji uslovi u zdravstvenim centrima i država generalno ne tretira ovaj problem na pravi način. Zato smo mi na neki način prinuđeni, koji se bavimo ovim poslom, da izlazimo u susret ljudima i otud mi povremeno dolazimo ovde u Rašku, udruženje penzionera koji su stvarno divni domaćini i pregledamo otprilike 50 do 60 ljudi, od toga nekih 10, 15, utvrdi se da ima ozbiljan problem sa sluhom i to dalje u proceduri rešimo u narednim mesecima. Firma je distributer nekoliko brendova koje proizvodi Siemens Audiološka tehnika i to je jedan od najvećih svetskih proizvođača slušnih aparata i drugih stvari, ali slušnih aparata i audioloških proizvoda. I aparati su svakako kvalitetni. Ne postoji na tržištu ništa što je registrovano zvanično u Agenciji za lekomedicinska sredstva da je loše. U stvari, loše je ono što se odradi samo sa pacijentom na dobar ili loš način. Mi s trudom radimo dobro taj posao, eto, to je to. Na koji način pacijenti mogu da dođu do ovih aparata? Pa gledajte, to je sada, zbog ekonomske situacije, dosta komplikovano. Pravilnik Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja je veoma rigorozan i to je, kažem, jedna neinformisanost, jedan u svetu najrigorozniji, tako da čovjek treba gotovo da je gluv, to je preko 65 decibel u govornom području da je oštećenje, znači da ne čuje ovaj razgovor ovakav, pa da dobije aparat preko, kako mi kažemo, preko socijalnog. U svetu, kad je na boljem uvu preko 35, dobije se dva aparata ovde, jedan preko 65%, znači to je veoma rigorozni uslovi. I takvi rigorozni uslovi, ljudi koji ispune, kada dođu u tu, baš imamo slučaj, evo, iz Raške ovde, četvoro, petoro ili ne znam koliko ljudi je ispunilo sve te uslove, pa im je osporavano, odlaže se, moraju u Kragujevac, idu na neke dodatne kontrole, znači, prosto strašno, znači maltretiranje ljudi, dok u Beogradu dođu ljudi na šalter, to se overi odmah, znači tako da ne postoji jedna kriterijum za
sve osiguranike na teritoriji Srbije. I to je ozbiljan problem koji niko normalno ne rešava, pa je ovo prilike, ja sam iskoristio da kažem, ne kritikujem nikog u državi, nego to je više stvar lokalnog mentaliteta. Novca nema u svakom slučaju, ali u pitanju su osobe sa ozbiljnim stepenom invaliditeta i to bi trebalo drugačije da se tretira. Ovo je osma po redu akcija kontrole sluha koju organizuju penzioneri Raške. A koliko je interesovanje naših najstarijih sugrađana za svoje zdravlje, govori podatak da se za današnji pregled prijavilo 68 penzionera. Imam potrebu da dođem na ovakvi pregled, ali treći put sada dolazim. Treći put ovde, ali ne džabe što dolazim, ništa mi ne daju, tako socijalno ništa, da kupim aparat ne mogu, a ne čujem baš. Čim troje u društvu, ja ne čujem ništa. A kad samo dvoje mogu, da se sporazumem. Tako to dalje. Pa usno pomagalo još nisam tražio, ali ovo je jako dobro. Jel, koliko njih ima da ne mogu da stoji tamo da čeku u redu, ušni tu nema di da za Kraljevo ili za Pazar i troškovi veliko, ovako je ovo jako dobro. Danas sam prvi put ovde, a inače ja mislim da je ovo stvarno pametna ideja. Jer mi nemamo lekara, u stvari prvo ja živim u Jošinčkoj banji, u banji nema, a Raška nam je to najbliže mesto gde dolazi, prvi put dolazim, prvi put sam čula, a mada je, čula sam da je bio i pre, nisam bila, ali je pametna ideja. I trebalo bi da bude za sve kao za ovo i za druge ovaj. Očni lekar, na primjer, eto sad je ušni, onda za šećer lekar i tako te bolesti. Možda i kožni čak lekar, pošto je situacija... Pa dobro, ali pošto je situacija i ovaj samo vreme, evo nanosim toliko bolesti i toga, znači trebali bismo sto češće da se pregledamo, kontrolišemo i tako to. Besplatni pregledi od strane specijaliste za uho, grlo i nos već su redovna aktivnost Udruženja penzionera, a zbog njihovog značaja za zdravlje biće nastavljeni i u narednom periodu.